Da, ja sam Jasmina Vozenović iz Kragujevca, ambasador sam nemačkog brenda Beautiful Factory. Danas ću vam pokazati još jedan sistem nadogradnje nekim novim tipsima. Ostanite se nam. Danas ćemo raditi dizajn kristal tipsi. Pogledajte, one su 3D tipse. Klasična tipsa za nadogradnju, ali se malo drugačije radi. E sad, ja sam 3 postavila. Ovo je za ovaj nokat. Pre nego što ih postavite, pošto ćemo raditi gelom, znači samo malo je blokirajte da bi se gel vezao za tipsu. Znači sasvim malo. I baš su joj velike, jake ove stranice. Ja ću to ovako da odsečem. Postavljamo tipsu. Lepak. Stavljamo je. I čekamo da se zalepi. Tipsa nam je zalepljena. Malo je oblikujemo sa strane da bude u širini nokta. Znači, nadogradnju uvek oblikujemo malo. Ovaj prelaz tipsa nokat isturpijemo malo da bi se bolje gel vezao. E sad, ja vam neću skraćivati tipsu da bi videli njen efekat na kraju. Jedna pripremljena. Sklanjamo sledeće. Za početak stavljamo jedan tanak sloj 3 u 1 clear gela Beauty Nail Factory. I to ćemo sušiti. Ovaj deo nokatne plače ćemo raditi sa kaverom iz bočice. A dizajn ćemo raditi sa holo šljokicama raznih veličina. Mislim da će izgledati vrlo interesantno. Znači, preko tipse samo da napravimo lepljivi sloj da bi mogli da postepeno nanosimo šljokice. Nanosimo jedan izuzetno tanak sloj kavera iz bočice jer ću taj deo da prekrivam šljokicama. Ćemo postepeno da zatvaramo kako budemo koji sloj nanosili. Radit ćemo kao sistem kapsule, zatvarat ćemo svaki sloj. A meni se baš sviđa ovo roze nijansa. Drugačija je od svih ostalih. I miriše na lavandu.
Bukvalno imate na ovim tipsama dok treba da nanesete cover. Gde počinje reljef. Sušimo ga. Krećemo sa nanošenjem šljakica, šimera, šljakica, ukrasa. Zovite ga kako hoćete. Znači, nanosimo jedan tanak sloj 3 u 1 klira. I uzimamo najsitnije kola. Dizajn počinjemo od vrha nakatne ploče. Sušimo. Prvi sloj najsitnijih nam se osušio. Opet malo klira. Da bi stavili srednje. Znači, samo preko ovog reljefa slobodno ovako četkicom da bi negde ostao gel da bi se šljokice uhvatile. Bitno je da se zadnji sloj zatvori. Evo sad radimo sa srednjim. Znači, negde ubacujemo. Jer nam treba taj svetlucavi efekt. Izuzetno sam ih malo stavila, pogledajte kako svetlucaju već. Ovdje mi fali još neka. Eto.
neko pri dnu. Vidite koliko već lepše izgledaju nego kad smo ih postavili. Da, da su simpatično. Hajde malo sa strane, znate, baš ništa nam se nije zakačilo sa strane. Sušimo. Prva dva slaja su se osušila, stavljamo treći. Pošto su ove najkrupnije, njih nećemo nanositi, nego ćemo ih ovako staviti gdje mi želimo. Malo. Negde neko, jer su baš krupne. Da nam se ne bi izgubila poenta reljefa. Jer mi ipak ispod svega ovog treba da vidimo reljef. Ako ste zadovoljni, stavljate u lampu. I sada idemo na zatvaranje i oblikovanje nokta da vidimo kako izgleda naš dizajn na kraju.
Ajde da sušimo. Evo, nokti su se osušili. Skidamo lepljivi sloj. Nadam da vi možete da vidite ovaj efekat ispod lomljenog. Inače, kristal tipsi se zovu zato što su rezbarene kao kristalne čaše. Znači, takve su. I oblikujemo nokte. I na kraju Top Coat Beauty Nail Factory, da vidimo šta smo uradili. Vidite taj efekat kristala ispod.